Eduarda Rić poznajem jako, jako dugo i željela sam da dođem kod nje još dok je bilo u onoj staroj kući. Znate kako ide vreme? Danas, sutra i onda sam došla ovde u istom kraju na Neimaru u Beogradu, ali u novom stanu. Sve što vam se desilo je imalo ogroman publicitet, ogroman. Ulazak direktno u samu srž nečije privatnosti. To je... Mislim, možda prvi put da sam ja to uopšte videla, znam, ovdje, tu živim. Vrlo, prvi put. Dobro što ste prvi to put. Primetili. Znači, ja nikada do sada nisam videla da je nečiji privatni akt bilo koje vrste bio toliko izložen javnosti. Moram da kažem, kao država u velikom nekom problemu, mi imamo veliki problem. To se nije događalo. Tokom moje duge karijere, svašta je moglo da privuče toliko pažnju, pa nije. To znači da se da smo strašno postali površni, strašno gladni tuđe krvi i da smo da nema više ozbiljnog života, ozbiljni ljudi, pametni ljudi su se povukli, očigledno ostala je samo bagra, ološ. A zamislite, tako se baciti na nešto što je nebitno, za javnost totalno nebitno. Pa da li je ili nije, pa toliko dati tome značaja, pa znači da mi nemamo pametnija posla, mi nemamo ozbiljna posla kojima bi se bavili. Osetili određenu vrstu brige za vas ili ste to doživjeli kao neku vrstu napada na vas? Ne, kao napad nisam nikad to doživjela. Doživjela sam kao katastrofu momenta u kome živim, kao totalno dno dna. Rekao, Bože, ako ovo je ljudima tako zanimljivo, ako ovo puni naslovne strane. Ako ovo je glavna tema, rekla, kazala, pa šta da očekujemo onda uopšte? Kuda ćemo dalje? Onda ja toga nisam ni bila svesna dok se sve to događalo. Meni su posle to tek saopštili, posle par meseci, kao, pa znaš, tu bilo je tada jako nezgodno, bila si skoro na svim naslovnicima, kako dajte šta? Evo, pritisni onda ja na onaj prokleti internet koji mrzim. Kad ono stvarno, Bože sveti, sad kad googlate Nedu Arnerić, prvo izađu naslovne strane te vrste sad sa tom pričom, nekom nebitno potpuno za druge ljude. Šta ih se tiče, da li sam pala, okliznula se, čak i da sam skočila, pa to su neke stvari... koje nisu da se objavljuju tako olako po nekim strašnim polupismenim novinama. Polupisme, pa tu smo, došli smo, pa sve polupismene ljudi se bave novinarstvom, izvinite Miro, ima stvarno par izuzetaka, ali da nema par nedeljnika koji još uvek gaje ozbiljno novinarstvo, čovjek bi u trafici ne bi znao šta da kupi onda. U stvari, ja sam javna ličnost i treba da budem spremna na sve, da me čerupaju, da me stavljaju na razne naslovnice. Mislim, u suštini, verovatno to i u svetu postoji, ali ovog puta me strašno zabolelo, u stvari, to nije lepo, to je u stvari, to je prosto nedozvoljivo. Što su se bacili na mog jadnog supruga, ni krivog, ni dužnog, čovek, zdrav, prav, živ, u divnoj penziji i njega povezivati sa tim udesom i sa tim proglašavati ga mrtvim, bolesnim, to je nedopustivo, to je nedozvoljivo. I ništa, šta da vam kažem, toga nema nigde, to nema ni u svetu toga. We'll be right back.
li ste se ikada osjećali upotrebljeno? Pa jesam. Jesam par puta. Jesam i to je cena bavljenja nekim javnim poslom. Da sam se bavila samo kuvanjem i spremanjem kuće, to ne bi moglo da mi se desi. Ali, čim čovek se bavi nečim javnim, mora da bude spreman i da proguta, naravno. Spremna sam, sad sam spremna da mi se to desi, pa ne dozvoljavam da mi se desi. Da li je taj događaj nešto promenio u vašem životu? Način gledanja, način razmišljanja, bilo šta? Pa jeste, samo je, u stvari, potvrdio je da treba ovaj čovek da se okrene samo u sebi, stvarno. I to nije fraza, nego da se bavi, da ne dozvoli da ga prlja svakodnevnica i ono što nije lepo van njega, na što on ne može da utiče. Kako ja sada da... To ja ne mogu da uzvuca da ustavim, ali mogu da se okrenem sebi i da ja budem nekako umnija, pametnija, da ovo malo života što mi je ostalo provedem što kvalitetnije, da više se ne dajem koje kakvim polunovinarima. Znate, ono, uporni su, pa ajte, ne do, pa takva emisija, pa takav kviz, pa takve... Jao, ja pogledam, ono, strašno, ono, sramota me uopšte što to postoji. I često sam ja ulazila u te priče, jer rekao, ajde, bolje da odem nego da me stalno zivkaju. A više ne. Ovo malo što je preostalo, treba da samo moja imam svoj posao, on je javan, tu nek izvole, nek dođu, nek pljuju, nek pišu šta hoće, nek kažu šta hoće. Posle posla obavljenog, nek me sačekaju novinari, pa neki pitaju neka glupa nezgodna pitanja, ali više ja da popunjavam stranice raznih magazina i da popunjavam satnice nekih programa. Ne. Vi ste baš osjećali javnost na svojoj koži. I u dobru i u zlu. I kada pogledate koliko ta javnost može da doprinese uopšte nečijoj sreći. Prvo se čovjek bori da bude prepoznatljiv, da neko vidi to što radi, a onda... Da, samo sa 12, 13, 14 godina neko se i ne bori da bude prepoznatljiv. To jednostavno samo od sebe krene, pa onda shvati to čeljade mlado da je poznato. I verovatno prija prvih desetak minuta. Ono. Pa ja sam se srodila sa tom javnošću i pošto sam odrastala da budem prepoznatljiva, onda nekako to je deo mene, ne znam. Ja ne znam, samo znam da prija kad shvati čovek, pošto te svi znaju otprilike, da te gledaju sa simpatijama, da nema prekih pogleda. I to stalno sebi govorim, pa ženo, nije to tako strašno što te svi ljudi znaju, jer nekad se i uplašim i želim da imam vreću na glavi i da me niko ne zna. A onda kažem, ali čekaj, ti ne bi znala da te toliko ljudi vole ako te ne bi prepoznavali na ulici i dobacivali lepe stvari za tobom. Mislim, ne znam, tu sam malo pocepana ličnost. Ja bi i da budem voljena i da svako voli da bude voljen, a i da to ne znam i da živim sa vrećom na glavi i da budem totalno anonimna. Zato volim kad otputujem, tad se ipak možda osjećam najbolje. Jer tada kad me nešto lepo snađe, ja znam da je to zato što sam zaslužila svojim bićem, ponašanjem, a ne zato što sam dugo prisutna u javnosti. Ne znam. Jesu vas volili u životu? Izgleda jesu stvarno, što je lepo i što bi svaki čovjek trebao bude zadovoljan, srećan samim tim što ima pozitivu oko sebe. Koliko vam je uopšte pažnja ljudi i ljubav koju su oni pokazivali prema vama, kao miljenici svojoj, uticala uopšte na neke vaše odluke,
kada donosite, na primjer, odluku, jel vodite računa o tome šta će drugi da kažu, na primjer? Pa vodila sam računa. Vodila sam, prvo sam imala u sebe jednu majku koja je vodila računa, a pošto sam ja bila dosta pod njenim uticajem, vodila sam i ja računa. I s jedne strane to je dobro, a s jedne strane nije dobro zato što se prave neki kompromisi. A opet ne možemo živeti baš kao biljka, pa rasti kako nam dođe. Moramo da uhvatimo neki pravac, neki smer, nekuda da se krećemo. Da li vredi početi jako rano sa karijerom? Prvo, pravila ne postoje, svako je priča za sebe. Ja mislim da nije dobro preskakati životne periode. Mislim da treba sve da ide svojim tokom, kako je otprilike zamišljeno u prirodi, da čovek bude mali, pa malo veći, pa srednje veći, pa mlad, pa malo više mlad, pa tako dalje. Ja sam dosta napravila haos u svom odrastanju i to nije dobro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Danas kad nekad bacim pogled na one razne Pinkove zvezdice, ja se užasnem. Kažem, Bože, kako ti roditelji dozvoljavaju deci da tako mala kreću u život javnosti, javni život. I onda se setite onda sebe. Se, kažem, pa čekaj, Nedo, pa ti si pravi dokaz da je to moguće i da nije tako strašno i da ipak može čovjek da se na kraju izvuče. Koliko ste imali godina? Imala sam užasno malo godina, 12 i po tako nešto. Zašto si ti došao? Vojna tajna. I ja sam sada mala tajna. Ne zove se više Đurđina, nego se zove Marklena. Marklena? Kako ti je to ime? Partizansko. Skraćeno ime od Marks i Lenin. Marklena. Išla sam u dokumentaciju, naravno, da se pripremim za razgovor. I onda sam tu videla, pa mogu vam reći, jednu ozbiljnu biografiju. I kada pogledate unazad, u stvari, da li ste pogledali unazad još? Šta mislite? Pa ponekad, pred spavanje. Kada mogu da zaspim, a ja onda krenem da malo se osvrćem unazad, iako se ne treba osvrtati unazad po meni. Šta da vam kažem? Ništa. Poželite mi da i dalje trajem, zato što ja bez ovog posla bih bila vrlo nesrećna i čim dođu te malo duže pauze, ja postajem nesrećna i nestrpljiva i onda već počnem da izmišljam neka nova zanimanja u svom životu, što nije ni loše, ali ja bih više volila da se držim glume do kraja. I to jednom umerenim tempom, onako, red glume, pa tri reda odmora, uz putovanje, knjigu, jogu, masažu, prijatelje, šetnju, pa onda opet red glume. A tako i biva. I uopšte kad nešto mnogo želi čoveka, ja sad sam počela baš u ovom periodu, sad smo negde u novembru mesecu, evo, 2016. Počela sam jako da priželjkujem novu pozorišnu predstavu i ja sam sigurna da će mi se ona i desiti. Može pivo? Može, pivo sa gladićem, jedno malo pivo. Ja inače pijem samo viski. Zbog ekskluzivnosti, naš radnički savjet poklanja vam u ime preduzeća ovaj mali tranzistor. Fun and laughter on a summer holiday, no more worries to me or two. We're going where the sun shines brightly, we're going where the sea is blue. Znaš li da je meni ime Višnje? Ne zna više nikako je meni. Ma je li možno? Osjećam se kao preporođena. Ja bih sad trebala pravim neki jubilej, recimo, da sam neko ko voli to, ali ja to nikad nisam volila. Ja sad u stvari slavim 50 godina svoje karijere i to slavim. Ne slavim, nego je prošlo 50 godina od kad sam ja profesionalno počela se bavim glumom. Mislim, cifre da se čovjek naježi. Ja sve mislim, život je predavnom, kao ja sam još mlada. Nisam mlada više, ali osjećam se dosta mlada. Kada pogledate
svoj život, jel? Vi nemate u stvari šta da mu zamerite. Vi kažete da vas niko nije pogurao, da vam niko nije pomogao. A da li pročitate nekada svoju biografiju? Da li vam je palo na pamet kad kažete da ne možete da zaspite, da razmišljate, da uzmete nekada i da pogledate ono što ste uradili? Ja sam sigurna da svoje filmove ne gledate. Sigurna sam da ono što je o vama pisano ne čitate. Čekajte, a zašto to ne uradite kad se osetite, na primjer, nekada, da kažemo, da, manje voljena, da, nešto mi ne ide. U minus fazi, da. Pa uzmete da provrtite to što ste uradili. Ne bi me to vratilo u plus. Ne. Nikada. Zato što je to bilo i prošlo, ja treba da sada nešto preduzimamo, da sada se nešto događa lepo. Imate... To je bilo, to je gotovo, to više... To ne treba razmišljati. Stvarno mislim da ne treba razmišljati. To se skamenilo. To je kao neki spomenik od najčvršćeg materijala koji ne može da se pomeri. To je gotovo. Ali stoji za vas? Ma, nek stoji kao spomenik. Stoji, eto, kao gradosija neka. Ali ništa ne utiče na mene sada, a ja sada sebi želim da budem spokojna, mirna. To svaki čovek valjda želi, to je cilj, ja mislim. Kad čovek kaže želim da budem srećan, to znači želim da budem miran i spokojena. Ja sam mirna i spokojena kad imam nešto da radim i kad nisam puno zaokupljena sobom, šta, kako, da li, kuda, a unatrag se ne osvrćem. Nikada? Pa nikada. Nikada. Kad sam morala malo da se osvrnem, to je kad sam dobila onu nagradu Pavle Vujsić, a pritom se moja dokumentacija kompletna zagubila u selidbi koju je moja majka revnosno skupljala decenijama. I kad se pisac moje biografije našao baš u problemu da pokupi sve što sam radila i onda sam ja pomagala toj osobi, inače mojoj dobroj prijateljici. Da nije bila prijateljica, verovatno bi odustala da piše biografije o nekom ko zaboravlja pola svog života. I onda sam ja vikala, ma ne, Vesna, ja to nisam radila. Ma nisam sigurna, onda mi ona samo donese ovaj potvrdu da jesam. I znači, puno toga sam i pozaboravljala. Vi sada imate pozorišnu predstavu, sa njom idete u Australiju. Imam moju malu pozorišnu predstavicu koju mnogo volim, zato što je mala forma, nas dvoje smo u predstavi. Predstava je inače, evo prvi put da kažem javno nešto što samo ja znam, a sad ću da kažem da sam je posvetila Mileni Dravić, koju mnogo volim, koja mi je nekako, iako se mnogo često ne viđamo, mnogo bliska. I koju pogledivam tako s vremena na vreme tokom cele svoje karijere. Ako sam u nečiju karijeru malo gledala, to je bila njena, kako je uvek umela da ostane gospođa i da se uzdigne iz te situacije i da se ne da mnogo javnosti. Onoliko su to od nje tražili, ali ona je uspela da to prevaziđe. E pa... Po TV filmu Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, koji je snimljen pre 40 godina i gde je Milena igrala glavnu ulogu sa pokojnim Slobodanom Ćurićem. To je bio kultni TV film koji se dugo reprizirao. Mi smo napravili predstavu o ljubavi dvoje ljudi koji su digli ruke od ljubavi, ali ipak se ta ljubav desi, samo što smo prebacili u godine mnogo kasnije, znači glavni junaci imaju naše moje godine, Feđa Stojanović 60 i neku, ja u predstavi 59, malo smo smanjili godine. I to je jako tužno i lepo kad se dvoje ljudi eto, sretnu, kad se najmanje nadaju, a imaju toliko godina. Milena i Boba su bili mladi tada, pa je to imalo potpuno drugu konotaciju kad se dvoje mladih sretno i zaljube, ali kad se dvoje ljudi u ovim godinama nađu, baš je nekako i tužno nekako. Ja strašno volim tu Borku koju igram. Tu ženu koja živi ceo život verovatno u nekom mraku, u nekom memljivom podrumu, u iznajmljenoj sobi, radi u nekoj
kancelariji, verovatno ima neku ljubav oženjenog čoveka koji obećava ceo život da će ženiti, ali se to ne događa, i koja je digla ruke od života i kreće po ko zna koji put na neko more usred septembra meseca sa ono na kredit od firme i sretne od jednog nekog neobičnog čoveka koji isto tako sam i koji je tako neobičan zato što je jako dobar, pošten, častan, Mio. I tu kamenju. Izvinjavamo se, izvinjavamo se, izvinjavamo se. Izlazite na scenu posle svega što se dogodilo i treba da se suočite sa gledalištem. Setite se tog momenta kada izlazite na scenu i kada faktički ste verovatno ogoljeni. Pa ne, kad sam u ulozi nikad nisam ogoljena, tako da je predstava prošla super, ne znam više ni gde se igrala ta prva predstava posle svega, ali posle predstave sam bila vrlo ogoljena. Bila je unutrašnjost provincija negde, da li je Ćuprija, ne sećam se tačno, tek odjednom posle predstave gomila kamera i novinara, što inače nije primereno gostovanju jedne predstave bilo gde. I onda sam shvatila da hoće da me ogole, ali se nisam dala. Eto, to je jedino. Toga se sećam. Nažalost, ja nisam nikad besna. Nažalost, volela bih da sam nekad besna. Nikad nisam besna. Uvek sam... Znate šta, kako me zove moja drugarica? Omotenaš. Tako Japanci govore i sve mu se klanjaju, i sve prihvataju i sve kažu da, da, sve je u redu. Tako ja, da, da, sve je u redu, posle kad odem kući. U meni bura. Zašto nisam odreagovala, zašto nisam rekla, zašto se nisam naljutila, zašto nisam bila besna, ali ja sam omotenaš. Da ste svesni jedne stvari, da ste mogli da ne budete živi. Događaj koji je bio takav, znači Bog vas je lepo pogledao, da vi i ja sada uopšte ne razgovaramo. Pazite, nema vas. Da. Opet bi bile naslovne strane, koje bi govorile da vas nema. Da ste umrli. Znači, čekajte, je tako? Znači, pa jest. Znači, vi ste imali ludu sreću. I to je zapravo neki novi život sada. Definitivno čovek ne upravlja svojim životom sam. Nego da još nešto tu... Šta je, ja ne znam. Ja sam sigurna da nešto upravlja još mojim životom. I da ja treba samo da se... pustim i da ne mnogo tu ne izmišljam, da se prepustim i to nešto će me povesti dalje. Ja sam ubeđena da nad nama postoji neka sila koja, neko to zove Bog, pa u stvari je sad da kažemo Bog, pa sad kakav Bog, nije važno, kojem se treba pustiti i kojeg treba osluškivati, jer mene je sudbina spasla. Ništa drugo. Nije to sreća. To je tako bilo rečeno. Ne može, nije vreme. Ima još da po planeti seba trgaš po ovom eksperimentu zvanom ljudski život na planeti Zemlji. I eto, ja dalje se sad koprcam na planeti Zemlji u ljudskom životu. Kad sam čitala vašu biografiju, vi ste bili dva puta u braku. Da. U jednom malom i u jednom velikom. Što se zove mali brak? Pa mali brak se zove onaj mladalački brak. Zaljubiš se, udaš se da bi pobegao od roditeljske kuće i traje 2 godine. A drugi brak je kad traje 35 godina, kao što traje ovaj moj brak. Mnogo vam hvala na ovom divnom poslepodnevu. Hvala vam puno što ste me pustili u svoj dom i u svoju privatnost. Hvala vam. Dođite nam opet. Hvala vam puno. Mile vas mnogo cene i voli, zato ste imali tu čast da uđete u ovaj dom. Ali hvala vama.